Krov je obnovljen, a zidovi okrečeni i iznova omalterisani blatom i slamom kao pre 120 godina. Sećanja na pretke koji su u kući živeli, Miloš brižljivo čuva, negujući njihov način života, u skladu sa prirodom. To je nešto što je posebno ovde kod nas, jer gosti iz inostranstva spavaju na slamaricama punjenim listovima od kukuruza i kažu da se fenomenalno osjećaju. U voćnjaku kraj kuće organski uzgaja 300 sadnica dunja i šljiva, sa željom da proizvodnjom iz sopstvene destilerije izdržava imanje. Jedan od razloga zašto oni dolaze ovde, jer žele da učestvuju u toj organskoj proizvodnji, da učestvuju u proizvodnji rakije, da učestvuju u životu sela, da upoznaju ljude i tako. O Srbiji iz prve ruke, pomažući na imanju, uče i volonterke iz Amerike i Rusije. Claire prvi, a Marija po drugi put. U Moskvi svaki dan imam gužvu i stres i posao. To nemam ovde. Ovde je priroda lepa i čist vazduh i reka. To što u kući nema uobičajenog komfora, vode, interneta, TV-a i kupatila, gošćama ne smeta. Nije tako loše. Navikla sam da spavam u šatoru, da kuvam na otvorenoj vatri, tako da je to u redu. I reka nije tako daleko odavde, a ja volim da plivam. A nakon plivanja sledi okrepljenje, sa meštanima na obali Zapadne Morave. Druženje sa strancima je uvek prijatno. Čuje se nešto novo. Ne znam nešto jezika, ali narod kao narod može to rukama malo popriča se. Zahvaljujući Milošu i volonterima, iz Počekovine, sa obala Morave, širom sveta otišle su najlepše slike Srbije. A kako posla na imanju još uvek ima, bit će ih još sa novim gostima.